subota, 24. decembar 2011. godine. Pozdravimo. Sad je oko 11 sati. Došli Mira da pomogne. Mić otišao da kupi pivo. Evo sad tu prikazujemo alat, sve što ide. Evo tu. Tu je roštilj. Tu je roštilj. Evo ga. Roštilj. Roštilj. Evo, ovdje se voda greje, masi, kuva, vamo se greju još neke šparčice. Pavlje. Evo. Evo. Evo, tu je prase. Oni su 50. Bili smo u odelenju, smo bili bato. I sad oni od odelenja do odelenja. Evo, tu je Mira. I nisam znao više, ti si malo stariji. Da, ja sam. Vi ste bili u školi dole, a mi smo... Koji si ti godište? 49. 49. A Zoran? A Zoran 50. Zoran je 50. A mi smo 51. Mi smo 51. Dragane, koji si ti godište? 51. 51. Mi smo generacija i Dragan. Dragan čovjek... Evo. Sad će majstor Bata da kaže šta se tu radi. Bato, ispričajte. I dalje se seče mas. I? Samo za mas. I ovamo, pogledi, kaže od jutro sve šta si radio, kaže, na brzo. Pa dobro, pa da. Ne mogu da se seti, popiri smo poleku, sad šta sam radio sve, nemoj da stim. A šta sad? Isključi to, pa jebi to. Evo bata tu seče, još seče. Zaklali smo. Još seče za mas. Ti ćeš da voli, još ide za mas. Evo tu još za mas. Ti ćeš to sve da namutiraš, posle što ne valja izbaci, ako nešto misliš loše. Evo, ovdje je otpadak. Evo tu neki. Ovo je otpadak. Otpadak. Otpadak crela. Tu. Evo tu bata ide. Evo tu je to. Evo ga. Roštilj ima i jelena rogolju kad bude došlo. Eto. Evo ga, bata ubaca, evo bata meša za mast. Bata britva. Bata britva. Evo. Evo ga, bata britva. Evo ga, evo Mira preuzima. Evo, tako. Evo, evo ga. Miro, pogledaj vam. Evo vam, pogledaj, tako. Tako. Evo, tu je Mira. Meša mast. Mira komšija. Ispisnik. Ispisnik. Tu. On nije htio da uči, Dragan uči. On je prošao. Jeste. Evo tu Mir. Evo ga tu. Dragica ne nije razdvajala, meni je Dragan. Evo ga bata seče. Šta to? Ja sam voleo dugmić. Neki najlon. Neka. Evo ga. Dole do Evo. E bre,